Poštovani prijatelji, evo danas imamo priliku da u našem studiju prve internet radničke televizije Sloga ugostimo gospodina Milovana Milojevića. Milivojevića, izvinjavam se. Tema je malo onako, da kažem, prilično teška i bit će vjerovatno interesantna široj populaciji da čuje o čemu se radi. Naime, gospodin Milovan je otac Milomira Milivojevića, koji je ove godine nastradao u fabrici Lučani i njegova porodica, na čelu sa ocem, evo već nekoliko mjeseci pokušava da vodi borbu sa ovim sistemom, da proba da dođe do saznanja kako je u stvari Milomir poginuo, na koji način se to desilo, zašto se ta istraga i sve to negdje zataškava, gdje je tu odgovornost generalnog direktora, propusti države, propusti nekih drugih ljudi. Ja sam sa Milomirom, izvinjavam se, sa Milovanom razgovarao prošle nedelje. Moram da kažem da meni onako malo nije lako da govorim o temi, jer tema je, vidjet ćete, suviše onako teška i kompleksna. Pa bih evo za početak ja Milovana zamolio da nam ukratko početku objasni, da kažem, šta se u stvari tu dešavalo, šta je to bilo, kada se to desilo, šta se posle toga dešavalo. Znači, ja moram da kažem da sam ja na televiziji N1 pre nekoliko mjeseci govorio o tome, rezigniram pre svega stavovima samostalnog sindikata namenske industrije u Lučanima, koji su tada dali jednu, vjerovatno se svi sećaju, izjavu koja je bila krajnje ružna, nekorektna, ako mogu da kažem da budem blag, a to je da o nesreći u Lučanima ne treba da se govori puno u medijima iz jednog jedinog razloga, zato što ljudi ginu i na autoputevima, ginu i na nekim drugim mestima, pa o tome niko ne govori. Mi smo tada pričali o tome, da kažem, na N1, malo se zadrmala, što bi se reklo javnost. Evo, Milovan vodi jednu veoma, veoma tešku bitku i tešku borbu i ni malo mu nije lako, tako da, eto, Milovan, ako možeš da nam ispričaš šta se u stvari tada desilo. Pa evo, 14. jula ove godine, u drugoj smeni, moj sin je bio zajedno sa mnom u drugoj smeni, pošto ja radim na elektroodržavanju u garaži, on je na nekih 100-150 metara od mene, radi na raketnim gorivima, na valjku. Tog dana je dete bilo kod mene u 19.05, popilo dve čaše soka, pojelo tri napolitanke i otišao. Od mene, kaže tata, doći ću kad završim da pijem soka, idem kući, pošto on radi do 21.30, oni rade od 13.30, pošto rade na takvom radnom mestu, oni počinju ranije i završavaju ranije da ne hvataju noć. Samo što je otišao, znači, ja, pošto radim u garaži, krenem na večeru i rekao da prođem kroz garažu, da vidim šta li mi je od elektrovozila puno, da isključim. Samo je učinilo šššš, ja otvorim vrata od garaže, pomolim se ulicom, nekih 100 ne, ispred mene, pogledam, vatra do neba, ja trg gore, znam da on tu radi, dotrčim gore, pitan gdje je dete, gdje mi je Mišo. Njega gore nema, ja gledam, sve ih poznajem, sve ljude poznajem, jer su svaki dan sa mnom što rade, njega nema. Jedan od njih mi reče, njega je, kaže, otero sanitet, ovaj naš vatrogasni, on je otišao. Pokojnog Milojka Ignjatovića sam video, znači on je stajao čovjek, sav crn izgoreo, nisam ni poznao ko je, nego rekli su da je Milojko. Ko u filmu Strave i užasa, tako je čovjek izgledao, ne zna se ni ko je, ni šta je, stoji na putu. Sanitet nije imao za njega, pošto je moga sina vatrogasni sanitet, njega su ubacili, pošto je on već pobjegao. On je pobjegao, samo su ga mu leđa, zadnji deo i noge izgorele. I to zahvaljujući nastrešnici koja je tu ispred tog magacinčića. Pošto taj plamen od tog baruta dvobaznog raketnog ide gore, ide uvis, njega je plamen sustigo i preklopio preko leđa i ovamo i noge. Pitanje je sad ja koliko je ta i nastrešnica po propisu tu, koliko nije, da li je smjela da bude, da li nije,
To vjerovatno neko zna. Jel da nje nije bilo, on bi pobjegao, ne bi ga, taj, pretpostavljam, ne bi ga taj plamen ni preklopio. Međutim, to se desilo na putu, to nije bilo u procesu proizvodnje, to je bio otpadak dvobaznog baruta nitroglicerina, koji je bio, koji je stajao mnogo dugo, kažu, 3 godine, nepropisno skladišten u kartonskim burićima, bez antistatik vreća. U burićima je trebalo da bude oko 30 kila baruta, bilo je oko 70, tako kažu. Marko isti, Mitrović koji je bio, koji je merio na varki, koji je bio s njima, je rekao u našoj kući u par navrata da je u buretu bilo 70 kilograma baruta. Bez radnog odela, bez opreme, moje dete izgorelo u majici. Narandžastoj, samo što na, pozadi na leđima im piše raketna goriva. Take majice mi svi imamo i na održavanju. U magacinu tom, to je se desilo na putu ispred magacinčića, Milojko, pokojni Gnjatović, je ga pozvao da mu pomogne stovariti bure. Da je to bure bilo lakše, njega Milojko ne bi ni zvao, on bi to čovjek sam spustio, stovari sa elektrokolica i on nastavlja, ide dalje, radi svoj posao. Oni dođu, te buriće uteraju u magacin, tamo razmere, da bi ponovo to rade, stavljaju na valjak i oni ponovo, to je trebalo, to je postalo nestabilno, to je trebalo da se spali. Međutim, pošto je to velika šteta za fabriku, za moga direktora i za sve, oni su to ponovo, iako je to dugo stajalo, iako je to nepropisno skladišteno, iako je u tom buriću trebalo da bude 30, to su bila puna burad, iako je trebalo da bude antistatik džak, nije bio, pa gore svezan, ništa od toga nije bilo. Magacinčić je mali, tu su bile police skroz. Tu je bilo preko 2000 kila baruta, a lepo na svakim vratima, na svakom objektu, u namenskoj piše dozvoljeno materijala, tu je pisalo 450 kilograma. Tu je bilo preko 2000 kila, to su potvrdili radnici koji su bili u smeni, koji su pred 10-15 minuta, pošto se oni menjaju, po dvojica u grupi rade na valjku, svi su potvrdili da je bilo sve to. Ti burići su stajali mnogo dugo, bili u eksploataciji. Još što se za Indiju radilo, to su svi rekli, to su i direktoru rekli. Nisu te buriće, znači, uklonili pa zamenili drugim, nisu stavljali antistatik vreće. Jednostavno, ništa nije bilo po propisu. Direktor je čak na zboru rekao, to su potvrdili više radnika, više od njih 10, da je direktor sazvao zbor poslije te nesreće i rekao, kako Milojku, kaže Ignjatoviću, čovjek je nastradao, Bog da mu dušu prosti, a ovome momku, nek Bog oprosti što je šutnuo bure. A i ubio sebe i Milojka, a bure od 70 kilograma, niti možeš da šutneš i da ga šutaš, ne možeš mu ništa. A to je da je bilo sve kako treba, znači možeš da ga kotrljaš, da ga šutaš, to ne može da se zapali ako je stabilan, ako se nigde nije u tom buriću izdvojio nitroglicerin, a čim nije imala antistatik vreća, dole je metalni okvir, gore, znači negde je se nitroglicerin kristalisto izdvojio, ili je taj karton, to je kartonsko bure, nije imalo nikakvu izolaciju, ni taj antistatik džak, znači verovatno je se negde od dugog stajanja taj varut je postao nestabilan. Dete mi je reklo, to su bile njegove zadnje reči, kad me pozvala sestra Marijana i rekla, i saniteta, hoće sin da me čuje. On mi je kroz plač rekao, tata, ja sam izgoro, tata, hoćeš i doći, rekao, sine, ide. Joj, tata, kaže, iz bureta je planulo, čim smo spustili bure. To mi je dete rekao. U sanitetu, kad je vožen za Čačak. Čim je ono, prilike, ti si dugo godina radiš u 31. godina. Otac isto tako radio i sin, to je treća generacija, što bi se reklo. Moglo bi se kaže da ste vi, odnosno ti konkretno, poznaješ fabriku mnogo dobro. Znači da je tu bilo, koliko ja sad mogu da vidim, ogromnih nepravilnosti. I da praktično postoji odgovornost, trebala bi da postoji odgovornost nekoga ko je
doveo do toga da te nepravilnosti ne budu otklonjene tamo, jer i u težini tih, tog baruta, i u magacinu, i u načinu na koji on skladišti i tako dalje, to je apsolutno svuda bilo nepravilnost. Znači, praktično se na neki način samo, eto, moglo da se čeka da se desi neka nesreća, mogu neko drugi, ne tvoj sin, neko drugi, znači u principu, ali praktično od tolikog broja nepravilnosti malte ne mogu se očekivati da će biti neke nesreće. Nažalost, zato se i dešavaju ovako česte nesreće u fabrici. Nažalost, je ovoliko mnogo mrtvih, tako se radi godinama, tako je uvek, znači, bilo, niko ništa ne menja, ništa se tu, evo, sad je se tek promenilo posle ove nesreće, gde se direktor hvali kako je po svetu tražio dela i našao sad odela radnicima. Sad je, kaže, zamenio buriće, sad su metalni burići, nisu više oni kartonski. Sad je uveo video nadzor, što je rekao na našem sastanku 88. dan, kad nas je udostojio da nas primi posle nesreće. Sve je on sad promenio. Do sad se ništa nije menjalo, to je tako rađeno i to je moralo da se desi. Ništa tu tog dana nije bilo po propisu. Od, znači, radne uniforme radnika, do propisne količine baruta, do otpatka koji je stajao mnogo dugo, nepropisno skladišten, postao nestabilan. Bez antik statik vreća, ajde, oni su koristili te buriće za taj otpadak. Ali su stavljali antik statik vreće, pa su tu stavljali barut, taj otpadak, pa su stavljali do pola bureta, 30 kg. Pa su ta burat s vremena na vreme kad stoji, su prevrtali da se ne dođe do izdvajanja nitroglicerina, jer on, svi znaju, kad se on izdvoji, dovoljna je kap ili u česticama, on je postaje nestabilan. I dolazi do čega? Dolazi, znači, ama ništa, nije rađeno po propisu. U majicama raditi na takvom radnom mestu, sa zavrnutim pantalonama, na valjku rade, zavrnu, pošto je na valjku, da se razumemo, je ogromna temperatura, jel, tu je nekih 80, 70, zavisi, znači, temperatura napolju 40. Znači, tu su poslovođe, predradnici, znači, šefovi, sve su to gledali i tako radili. A nisu oni to radili, nisu preduzimali ništa. Ali je, znate zašto nisu preduzimali? Sve su to ljudi nestručni, koji su podobni, koji su poslušni, koji izvršavaju naređenja direktora, nažalost, direktora, i ne smeju da mu kažu ništa. Za uzvrat su dobili nešto, zaposlili su ili dete, ili suprugu, ili stan, i tom direktoru koji je 40 godina tu, koji se hvali s tim, znači, jednostavno diktator koji sve postavlja u Lučanima, u našoj varošici, i smenjuje i postavlja, komu se god usprotivi, on udadne otkaz, ili ga smeni, ili ga pošalje na radno mesto drugo, i prinuđen si da ćutiš. Ti ljudi, kadrovi fabrike, evo sad još i ovo da vam kažem, da završim, nažalost, svi tehnolozi iz ove fabrike što su bili, oni su napustili firmu, jer nisu mogli da tu budu da trpe. Znači, da trpe jednostavno diktat jednog čovjeka, da slušaju, da budu pokorni. Ljudi su otišli i uspešni su. Znači, braća Bročići, Protić, Zoran Janković, Dragan Janković, braća ova Majstorović, sve su to bili vrhunski tehnolozi, sve su to relativno mladi ljudi koji su imali proizvodnju u malom prstu. Sad, nažalost, na mjestu tehnologa su sve ljudi sa nekom srednjom školom, sa gimnazijom. Nažalost, gimnazija je samo dobra škola za nastavak školovanja, za fakultet, a nikako zvanje nema posle toga. To su ti šefovi proizvodnje. Poslovođe su nekad bili u našoj firmi, hemijski tehničari, sve hemijski tehničari su bili poslovođe, jer ti su kadrovi u našoj srednjoj školi školovani za potrebe fabrike. Sada su to ljudi sa 8 razreda škole, ili nepismeni, kao što je poslovođa u smeni mome sinu. Isti taj poslovođa je nepismen čovek, znači vodi se na spisku građana Srbije kao nepismen. Nema 8 razreda škole.
On taj dan, je, pošto u smeni nije bio predradnik, on taj dan nije ni bio kad je moje dete izgorelo. On je otišao na E08, jeste to objekat koji pripada njima. To je udaljeno par kilometara od mesta gde je dete izgorelo. Kad su ga zvali, on nije ni znao. On je otišao da pije kafu, jer gore na E08 rade žene. I kako su mi rete, seo u elektrovozilo, u elektrokolica što ja punim, otišao gore, da popije kafu, ajmo se zezamo. Ovamo nije bio niko, oni su izgoreli, kad su ga zvali da ga obaveste, on je tek posle toga došao. Sve su to ljudi koji su podobni direktoru, koji su neškolovani, nestručni. Nemamo više, znači, stručne kadrove, to može, to se lako može da utvrdi. Ko su šefovi? To može, ali ono nešto drugo me interesuje. Malo pa si rekao da je direktor, zove se Radoš, ili tako? Radoš Milovanović. Radoš Milovanović, on je tu koliko, 40 godina? On kaže da je tu toliko dugo. Do, znači ti ga verovatno znaš iz perioda još kad si počeo da radiš, da je tu. Pa eto, moga oca je koja je 41. godište, direktor je 44. ispratio u penziju. Ako mene Bog poživi, što ja u ovom trenutku ne znam i ne želim, što kaže, i da dočekam tu penziju, jer sam, molim Boga da me što pre i uzme, da, jer ovo je bol koji teško podnosimo ja i moja porodica. Tako da će direktor otprilike ispratiti i mene u penziju, ako ja doživim znači, još. Znači, on je 44. godište, što znači ima 73 godine, on je već davno... 74. 74. znači on je već davno ispunio sve neke uslove i ide u penziju i praktično ne bi ni trebao da bude na takvom odgovornom mestu. Reci mi, koliko je tih nesreća sa smrtnim ishodom bilo u periodu, da kažem, zadnji, eto, koliko ti pamtiš? Pa evo, iz razgovora sa mnom, koji je vođen 12. direktor i se pohvalio da je 11. napunio 73. prethodni dan, da mu je bio rođen dan, to je rekao na razgovoru. On kaže da je od 95. 18. 18. nesreća bilo. I on nije, nikada nije odgovarao, niti je bio po komandnoj odgovornosti krivi za jednu. Sad ću da vam kažem, 97. je 8 žrtava bilo na 4. odjelenju, 8 je mrtvih i 2 je preživelo. To je pokojni Tomašević koji je prošle godine umro, nije izgoreo, je bio mnogo, imao je opekotine velike, to se videlo na njemu i na licu, ali on je živeo posle toga 20 godina. On je ono bio se razboleo i Savo iz Požege, oni su ostali. 8 žrtava je bilo. Te 97. godine jedino naš direktor bio pod istragom i oslobođen je, što je i normalno. Moćan je to čovjek, priče ražne kruže, a to je verovatno i tačno. Da su sudija koji je vodio postupak, da su mu završeni neke stvari. Kuća je već šta, i direktor je oslobođen i danas dan je tu. Jedino tada je on bio samo pod istragom. Znači, on nije osuđen. Niti je posle 8 žrtava, te godine je bilo 8 mrtvih i 2 teško povređeno koji su... Dobro, to je znači period od 95. računamo, nažalost, da je verovatno bilo i pre toga u nekom periodu i žrtava i tako dalje, tako da se taj broj možda svodi na više. Ajde sad, reci, molim te ovo što je možda najinteresantnije u svemu tome. Oni su posle svega toga, znači, primili tebe kao oca posle 88 dana. I ono što smo mi pričali, što si ti, da kažem, izjavio medijima, je da na neki način su pokušali da te kupe, odnosno da potkupe praktično tvoj potpis na tom izveštaju. Znači da praktično, ako ja sad dobro tim ispravi, ako ja dobro kažem, znači da ti treba da potpišeš na neki izveštaj koji nisi ni video, da se sa tim slažeš, a za uzor da ti oni zaposle suprugu, ćerku, da daju stan, novac i tako dalje. Praktično, oni su tebi nudili mito da se ti saglasiš sa time da je tamo otprilike to bio nesrećan slučaj i da nema niče odgovornosti. Ako sam ja dobro razumeo. Pa upravo tako. To je, nažalost, praksa u Lučanima. Svi do sad nastradali, mrtvi, Bog da im dušu prosti. Njihove porodice su za sada tako radile. Oni su svoje mrtve prodali za stanove, za posao deci, školovanje dece. Supruge, muževe, muževi, supruge, to je tako bilo, to je takva praksa, to se tako radilo godinama. Sada na razgovoru, kada smo došli, 88. dan, direktor je nas udostojio, eto,
88. dan da nas primi. Navodno nije mogao ranije, imao je neke inspekcije, jesu inspekcije bile vojne u fabrici, ali 88 dana, mi smo na 5 minuta od fabrike. Mogao je oni da dođu kod nas, mogao je da nas pozove njegova sekretarica, bilo ko iz upravne, iz pravne službe, iz pomoćnik, tehnički direktor. Ne, recimo, su bili možda na sahrani, da su bili izgledali savu. Samo na sahrani je bio direktor. Bilo je dosta rukovod. Tu su bili, posle toga niko sem sindikata, članovi sindikata su dolazili. Ali ti ljudi su stali na direktorovu stranu, pa smo seli da razgovaramo, svi su bili sa direktorove strane. Pravnik, tu su bili svi pripremljeni. Ja sam poveo advokata. Direktor se iznenadio kao da je grom pogodio kancelariju. Pita ko je ovo. On se čovjek predstavlja advokat. Dejan Čukić kaže, Milovane, kaže, ja nisam očekivao ovo, zašto će ti advokat? Što će ti advokat? He, rekao moj direktor, 88. dan ste dostojile primite, šta ste očekivali da dođemo ja i supruga i čerka otučeni od bola? Ne znamo šta ćemo sa sobom, šta ćemo sa svojim životom, živimo ko biljke da dođemo. I onda smo tu pričali nekih 2 sata i 30 nešto minuta. Ali ne bi direktor pričao ma ni 2 minuta sa mnom onim tonom i da nije tu bilo advokata koji je bio iznenađenje. A on pripremio celu ekipu od pravnika, sindikat, ceo sindikat, kompletan ceo s njegove strane. Ti si član sindikata, a sindikat umjesto da bude na tvojoj strani, odnosno na strani istine, oni su praktično stali uz stranu, na stranu direktora praktično. Upravo tako. Sve do tog razgovora ja se ponovo zahvaljujem članovima sindikata. Oni su to kod naše kuće dolazili neki put i 2 puta dnevno. Znači, taj predsjednik našeg sindikata je dolazio i članovi i oko sahrane su pomogli i oko svega. Onog momenta kad sam ja trebao da popričam sa direktorom, oni su seli na stranu direktora i zastupali, javljali se jedan po jedan i zastupali ne moje, mene kao radnika. I kao člana sindikata i kolegu. Kao člana koji plaćam članarinu godinama tog sindikata iz koga ću da se i članim. Više neću biti član. Kojim ta fabrika, taj direktor, su mi zatvorili kuću. Meni se kuća ugasila. Dete mi je ostavilo živo tamo. I sad umjesto da podrže mene, da se nađe krivac. Ja s krivca znam, ja to mogu da dokažem ja, ne treba mi niko. Samo kad bi neko htio da me pusti, od toga nema ništa. Ulazak u fabriku je zabranjen i sredstvima informisanja i svima. Samo je direktor sad doveo, pošto je posle ovoga postao human čovjek, posle ove tragedije, onda ajde da okrene priču, pa je doveo sad neku televiziju da snimi kako je ostavio par njih što su ostale u drugom stanju. Pa su pod ugovorom i sad je, kao je on sad human čovjek, primio ih za stalno. Te sve su to žene iz proizvodnje, nisu to iz kancelarija. To je trebalo da bude stalno tako, nažalost do sad to nije bilo. Do sad su, koji su bile pod ugovorom, pa ostanu u drugom stanju, one su bile otpuštane. Znači, kad istegne ugovor, sad je to tako. A taj sindikat, eto, znači, svi su sad stali i kad je bila televizija N1, eto, tu su se izjasnili. Čak čovjek koji je sindikatu, koji se predstavljao do toga svega kao prijatelj moje kuće, koji je bio i na slavi, kaže, kome je, nažalost, i njemu supruga izgorela, kaže kako njega i njegovu ženu i nikog nije u tu fabriku, niko nije zvao sa kićenom čuturom. To je izjavio na televiziji N1. Dovoljno je rekao sve. Eto, to su, nažalost, članovi sindikata. Moga, koga sam ja do sad bio član. Ja bih pre rekao rukovodstvo sindikata. Članovi sindikata su vjerojatno obični ljudi koji su bili izmanipulisani, da kažem, i ti i tako dalje. Ono što isto je vrlo interesantno, da je to jedna od rijetkih fabrika u namenskoj industriji koja ima samo jedan sindikat, što može da dovoljno pokaže da je direktor praktično taj koji guši bilo kakav drugi slobodni vid sindikalnog organizovanja u dogovoru sa njima. Da li možda ne kažeš konkretno šta su oni tebi nudili, ajde da kažem, za tu tvoju čutnju?
Evo, oni su očekivali kad sam ja došao da mi tu potpišemo kao i svi ostali van sudsko poravnanje. Tu je bio pravnik naše firme, naše fabrike Miroslav Stambolić, direktor i sindikat. I oni su očekivali, kao što su i svi ostali, nudili su čerci posao, pošto je medicinsku završila u svojoj struci, pošto se otvara pri našoj firmi, bar oni tako kažu, otvaraju ambulantu, da vodi radnike na lekarski, da vodi kartoteku i sve da radi u svojoj struci. Supruzi su nudili posao, direktor je nudio supruzi posao, da samo da kaže šta hoće, on će to da završi. Ako ne može sada da sačeka da se psihički stabilizuje, kad god hoće, vrata su je otvorena. Znači, direktor meni kaže, Milovane, pa ti znaš, kaže, ti si stari radnik ove fabrike. Ti znaš da sam ja sve, kaže, znači, porodice nastradalih radnika obezbedio. Ja sam, kaže, djecu školovo. Ja sam pozapošljavao, znači, supruge, djecu. Ja sam, kaže, svima, Milovane, dao stanove, pa ti znaš, kaže. Znači, kao da je to njegova privatna firma. Znači, upravo to, radi, kao da je on to radio. Kao da to nije državna firma, kao da je on zavukao ruku i svoj džep i kupio ljudima stanove, obezbedio im radna mesta. Pa tako jeste. Čovjek je toliko dugo, on se tako i osjeća, on se tako i ponaša. Tako je njegovo i ponašanje. Oj, ja ovom direktoru kažem, ja se iznenadim. Je, rekao moj direktor, pa šta ste vi očekivali? Pa ste očekivali direktora da ja dođem ovdje kod vas i da proda moje mrtvo dete, mog mrtvog sina? Pa jeste to očekivali, toga pita. I kažem, pa direktor, pa to nećete doživjeti da se ja još jednom rodim. Pa ako ste to očekivali, znači to je čovjek očekivao od mene, da ja dođem. Faktički, tako je on pomislio, ja šta poželim da kažem, da li ću stan, da mi zaposli suprugu i čerku i da potpišem tu papir za van sudsko poravnanje, a da ne dobijem ni izveštaj. I on ima izveštaj sve tri komisije, inspektorata rada, inspektorata policije i inspektorata odbrane. To sve stoji kod direktora i advokat mi je dao 7 dana rok da nam to, on je rekao da to ima kod njega, ali da ne može, ne sme da nam da. Nije nas udostojio čak ni da nam dadne, da pročitamo to tu, što je mogao da dadne. Znači, otprilike, ako sam ja dobro shvatio, to je sad vrlo važna stvar, izvini što te prekidam, ali znači, postoje izveštaj svih nadležnih institucija, znači praktično i policija i ministarstva odbrane, ministarstvo rada i tako dalje su obavili, ajde kažem, uviđaj, obavili su inspekciju i tako dalje. Oni su doneli neki svoj zaključak. Ono što je interesantno, koliko sam ja mogu da shvatim, znači taj zaključak postoji, ali da oni tebi nisu dali čak ni da ga pročitaš, a kamoli da ga dobiješ, što bi verovatno trebao, naravno, kao otac nastradalog, da kažem, radnika i nekog iz firme, znači trebao bi da dobiješ taj izveštaj. Ne samo da ga pročitaš, nego da ga imaš kod sebe. Nažalost je tako. Evo, danas je 14. jula je moj sin nastradao, danas je 14. novembar, 120 dana. Mi nemamo nikakav papir, a direktor i sindikat i pravna služba i oni svi imaju te izveštaje. Te izveštaje, znači, su završene, ta komisija su završile rad drugi, treći dan. Sa inspektorom rada Radosavčevićem, Vladimirom, sam razgovarao. Ja sam bio i kod načelnika Moravičkog okruga i kod sve sam i predsjedniku opštine sam se načelniku SUP-a i svima sam se obratio i načelniku suda. Znači, ti izveštaji postoje u mojoj fabrici. I inspektor rada mi je rekao da je napisao i da tu ima niz nepravilnosti, Milovane, ovim rečima. I kaže, ostavio je primjerak i za porodicu. Sad vi to ništa mi još nismo dobili. To sve stoji u fabrici kod direktora. Svi su rokovi prošli, mi smo pisali. Pisali smo i predsjedniku države, i premijeru, i ministru odbrane, i ministru Đorđeviću, i Šaviću, znači svima smo se obratili, ministru unutrašnjih poslova Stefanoviću, svima smo poslali sa povratnicom dopise i mailove. Za sad nemamo ništa, nemamo nikakav odgovor, nikakav papir. Sve to postoji u fabrici. Mi do toga doći ne možemo, nažalost.
Ja bih da se vratim samo na jednu interesantnu stvar koju si mi malo pre rekao, što možda da bude ovako vrlo, vrlo interesantno i simptomatično, u principu da tu ima neke stvari koje su bile nepravilne. Znači, postoji jedna grupa ljudi, odnosno jedan kolega koji je promenio iskaz vrlo brzo, odnosno na nagovor direktora, a i postoje neki ljudi koji su isto tako rekli istinu, a oni su nakon toga otpušteni i otkaz su dobili pismenim putem. Znači, otprilike, postoje neke indicije da su svi ti svedoci koji su mogli i da kažem, u prvom mahu posvedočili šta se desilo, da su oni na neki način ili podmićeni ili su dobili otkaz za kaznu zato što su rekli istinu. Tako je, nažalost, ta isti Marko Mitrović, koji je bio s njima tu i mogao isto on da priđe, da pomogne pokojnom Milojku stovariti bure, međutim, prišao je moj sin. Jel ga je pokojni Milojko zove? Mali, odavim koliko si jak. I on je prišao da mu pomogne spustiti bure, zato što su bura bila preteška, što čovjek nije mogao sam. Ta isti Marko Mitrović je sedao u mojoj kući, ko zna koliko puta, najmanje 20, možda i više. I koji je pričao šta se desilo i rekao da je napisao prvu izjavu, da je napisao pravo stanje i koliko je bilo baruta i svega, i koji su bili ljudi, prisutni očevici, onda su ga primorali, to isto pričao. Nažalost, ja nisam, zato što sam mu verovao ko mom detetu, moje dete sam sahranio. I ja i moja supruga smo više navrata s njim pričali. I potvrdio nam je, znači, da je morao da promijeni izjavu, da napiše da je bilo sve po propisu, da te ljude što je naveo da su bili, da stavi, da ih skine sa te izjave, da ne budu svedoci, i da napiše da je bilo 450 kila baruta u magacinu, da je u Borićima bilo po propisu. Znači, tu prvu izjavu što je napisao, morao da promeni, neko je ga na to prisilio. Posle toga je ga, posle razgovora, znači 12. oktobra, direktor je ga u petak pozvao posle razgovora sa mnom. Kako je ga primorao, ja ne znam. I onda su prijavili mene da sam ja pretio direktoru i njegovom sinu, kao navodno kako ću uzeti bombu i ubiti njega i njegovog sina. Isti taj Marko Mitrović koji je trebao da bude svedok, koji je mogao, treba samo da se zamisli taj momak. Znači, šta je pričao o mojoj kući? Treba da se zamisli da je budućnost pred njim. A pred mojim sinom je isto bila, nažalost. On je sad u grobu, ne može da priča. Treba da zamisli da treba da ima porodicu i decu sutra, ako treba da ima preko mog mrtvog deteta, da ne kaže istinu, nek mu služi na čast. Da li će to biti tako kao što je treba da kaže i ko je šta o što je pričao? Direktor je ga pozvao i pripremio dva inspektora. U petak, mi smo u četvrtak 12. obavili razgovor, petak 13. I taj isti Marko Mitrović, koji je u mojoj kući rekao, taj direktor na zboru rekao to što je rekao, meni se kune da nije rekao da je moj sin šutnuo bure, a meni je više od 10 ljudi rekao, jedan od tih mu je i Marko Mitrović. Sad na šta oni idu, verovatno su mu obećali nešto, posao, stan, pošto on živi kod devojke, kod tašte, nije stambeno obezbeđen, ili idu na to da ga proglase momka, pošto on pije i lekove za živce, pošto je pretrpeo strah, što je normalno za momka. Jer je to sve video, jer je bio tu. Da će ga proglasiti neoračunljivim, da on sad ne bude svedok ni na mojoj, ni na njinoj strani. Nešta od toga je verovatno tačno. Ili su mu obećali, kupili, ili će ići na to da ga proglase momka neuračunljivim, da ne zna šta priča. On je isti rekao da je čuo to na zboru, da je direktor rekao. A direktor je tu uporno insistirao od mene da ja to kažem. Ja to nisam rekao i ne bi rekao nikad. Ne bi ni sad rekao za Marka Mitrović. Da Marko Mitrović nije uradio to zato što je uradio. Da nije posle toliko sedanja mojoj kući, posle toliko priči sa mnom i sa mojom suprugom rekao to i okrenuo stranu i rekao da sam ja rekao navodno da ću ubiti direktora. Išao sam u sud da dajem izjavu
ja sad Marka Mitrovića ne bi ovdje, kao što neću ni ove ostale ljude pomenuti, jer ti će ljudi ostati bez posla pre nego što ja dođem sada iz Beograda u Lučane. Oni već sutra, ljudi, neće ući u fabriku ako bi ja te ljude sad imenovao i rekao. To sam i direktoru rekao, nažalost to je tako. A on mene pita da li sam ja spreman da on sazove zbor od 1300 ljudi koliko ima zaposleno u Namenskoj u Lučanima. Ja mom direktoru kažem, ono na što sam ja sada spreman, to nije niko od vas. Pitam ga da li on sazove zbor i da postavi to pitanje na zboru. I kaže, a ja da slušam, on će da izađe navod. Pa ja mu kažem, he, moj direktor, pa ko sme? Još ga pitam, ne jednom, nego više puta, u više navod. Recite mi ime i prezime jednog radnika koji sme da ustane, a ne da kaže nešto na zboru protiv vas. Recite mi, direktore, ime i prezime jednog radnika koji sme da ustane, a ne da kaže nešto protiv vas. A ja ću vama sve ljude što su rekli to da su čuli na zboru. Mislite da bi mi rekao? Fek bi kaže ime i prezime jednog čovjeka od 1300 koji smije da ustane, da kaže nešto protiv njega. A on meni kaže, ja ću da izađe, Milovane, da postavi pitanje i da izađe. A ja njemu kažem, hej direktore, pa vi nećete stići da izađete, vi ćete biti obavješteni. Ko je ustao, ko je rekao? Vi nećete stići da izađete. To je tako, nažalost, i tako to funkcioniše godinama. Ne znam šta bi vam više rekao, to je tako. Milan, ovo je jedna, ajde kažem, teška priča. Mi kao sindikat i ova naša televizija se bavimo isključivo tim nekim radničkim problemima i ljudima koji jednostavno ne mogu da dopru do medija. Ti si, da kažem, vodiš jednu lavovsku borbu i ono što je, da kažem, važno je to da ne vodiš sad borbu samo za sebe. Ti si svog sina izgubio, ali ta borba koju ti vodiš je praktično borba da se neki drugi roditelj u nekom narednom periodu, ne samo u Lučanima, nego u nekim drugim mestima, ne nađe u istoj situaciji kao ti i tvoja porodica. Ti si odbio nešto što je većina ljudi, da kažem, na neki način prihvatila. Ja, malo pre smo pričali, kažem, ja njih ne mogu ni da krivim, ni razumem ih, jer kad izgubiš nekog svog najbližeg, onda prosto ništa ne može da ti ga vrati, a ti u suštini dobiješ nešto što, eto, posao, stan, neki novac, da rešiš neko pitanje egzistencijalne prirode i tako dalje. Reci mi ovako samo za kraj, šta je u stvari tvoj konačni cilj? Dokle ćeš ti da se boriš i šta misliš, da kažem, do čega možeš tom nekom borbom da stigneš? Gde i gde, da li otprilike vidiš neki, kako da kažem, neki svoj cilj i šta bi trebalo taj cilj da bude na kraju? Nažalost, da vam kažem dokle mogu da stignem, evo, 120 dana nisam stigao nigde. Nijedan papir, nijedan izveštaj nemam. Ja, kao građanin ove zemlje, što sam se ponosio, što sam Srbin do sad, što sam 15 mjeseci služio vojsku, što nemam mrlje, nemam prekršaja, ni saobraćajnog, ništa. Molim sve u ovoj državi, svima sam se obratio da bi pomognu da dođem do istine, do pravde, nažalost koju ja znam. Kada mi neko omogućio, ja mogu to da, ja lično mogu da dokažem i da pokažem šta je bilo i kako je bilo. Ali znam da je to nemoguće. Ja ću se boriti dokle god budem živ, dok me Bog bude držao na ovoj zemlji. Ostavio sam ćerci, znači, u amanet, ako se meni šta desi, da ona nastavi ovu borbu, da ide do kraja. Gde je kraj? Ne znam da li je to Strasbourg ili dokle ćemo stići. Šta će biti? Ja, nažalost, ne mogu prodati mrtvo dete. Ono to nije zaslužilo kod nas. Ja ne mogu svoju savest. Ne mogu da mu odem na grob, da mu zapalim sveću. Pa šta da mu kažem, sine, tata te nije spasio, nisam te sačuvao. Nisam uspio, tata te prodao, zaposlio ti sestru i majku. Uzeo stan, uzeo pare, prodao te tata. Pa ja to ne mogu, niti ću ikad uraditi dokle god budem živ. Znači, to ja uraditi neću, ja ga prodati neću. Jel treba i molim Boga da jednog dana odem da legnem pored njega. Pa kako da odem da legnem pored mrtvog deteta? Ako ga budem prodao. A ovim putom pozivam sve nadležne u ovoj zemlji, počev od ministra odbrane,
predsjednika Vučića. Gospod, o predsjednice vlade Brnabić, ministra unutrašnjih poslova Stefanovića, ministra Đorđevića, svima sam se ja njima obratio pismeno i mailu, odgovore nisam dobio. Ja samo tražim da mi neko u ovoj državi izađe u susret, da dokažem istinu i pravdu, nažalost koju zna, koja se desila pred mojim očima. I svi je znaju. I imat će ih što će potvrditi, ali većina ne sme. Svi znaju da sam u pravu, ali ne smeju da kažu. Zato što strahuju za posao, sebi, deci, za egzistenciju. I ne smeju, sve dok je taj čovjek tamo, sve dok je on direktor. Ništa se to ne može otkriti i ne smije se otkriti. Njegova moć je velika, dugo traje. Čovjek mnogo ima, sve ima. Pare, moć, položaj, ljude oko sebe. Tako da, ja ne znam, nažalost, dokle ću stići. Ići ću do kraja. Dokle sam živ, borit ću se. Dok ne iscrpim sve mogućnosti prave. Ali evo, obratio sam se 120 dana svima u državi. Još me niko nije udostojio. Ni ministar Vulin, koji mi je poslao danas i prošli utorak kapitana bojnog broda Petra Đorđević, Boškovića, da pričam s njim, koji je, nažalost, predsjednik nadzornog i upravnog odbora fabrike, koji je meni potpisao papir gdje su oni navodno meni poslali molbu koju ja nisam napisao, to je neko falsifikovao, to je krivično delo. Isti taj gospodin je potpisao to i poslao, sve ja to imam ovdje, papire, pokazat ću vam, da pričam s njim. Zar to nije u sukobu interesa, čovjek koji je predsjednik nadzornog i upravnog odbora fabrike, koji je sa mojim direktorom svakodnevno u kontaktu, koji je u fabrici, koji se iz fabrike, kad se slavi dan fabrike, ispraća sa muzikom, sa aplauzima, muzika ga prati do na izlazak, na vrata hotela, sa poklonima, sa kesama, poštovanje njemu i njegovom činu, ali šta bi ja imao da pričam s njim, šta bi on meni mogao novo da kaže, kad je on predsjednik nadzornog odbora upravnog fabrike, kad je on jednostavno sa mojim direktorom, jednostavno produžena ruka direktora, šta bi on meni novo mogao da kaže, kad on sve zna, šta se radi u toj fabrici, kako se radilo. Ne znam šta bi on meni novo mogao da kaže i šta bi ja imao da pričam s njim. Ja njega poštujem, rekao sam mu, namopre su me zvali, prijema veze, možemo da pričamo kad god hoćemo. Ali ja sam se obratio ministru Vulinu, nekog i njegovog bliže kabineta, da li je to njegov pomoćnik, da mu kažem istinu. Ono što je znam i ono što će potvrditi više njih. Ne znam dokle ću stići, nemoćan sam, bez pomoći. Bez pomoći države, bez pomoći sredstava informisanja. Evo, sve sam rekao, 120. dan. Mi nemamo ništa napismeno. Nikakav papir. Tada ne dete izgorelo, nastradalo. Dokle ćemo stići? Borit ćemo se. Ja, nadam se, čerka će nastaviti. Tako smo se dogovorili. Evo, Milovane, ja moram da kažem i svim našim gledalcima koji će gledati ovu emisiju, da je i meni lično kao pojedincu bilo strašno teško da sa tobom razgovaram o ovoj temi koja je veoma, veoma kompleksna i veoma bolna pre svega za tebe i za tvoju porodicu. Ja mogu da kažem da ćemo mi kao sindikat, onoliko koliko je u nekoj našoj moći, probati da pomognemo, evo, i kroz ovu našu televiziju i da eventualno tamo gdje budemo mogli tražimo neke odgovore na ta pitanja koja i tebe interesuju. Pre ove emisije si razgovarao sa našim prijateljima i sa narodnim poslanikom Boškom Obradovićem, predsjednikom Srpskog pokreta Dveri, koji će takođe izneti ovaj tvoj problem u Skupštini Srbije i koji su tražili, znači, da im ovaj naš snimak prosledimo, da i oni puste preko svojih, da kažem, sredstava informisanja. Ja se tebi zahvaljujem, ti si danas došao iz Beograda isključivo samo, iz Lučana za Beograd, isključivo zbog ovoga.
jednostavno divim se tvoj nekoj, da kažem, hrabrosti i istrajnosti, vidim da nije lako i probaćemo, znači koliko je, da kažem, u našoj moći da dođemo do istine. Znači u ovom trenutku ja mislim da je istina ključna, možda istina neće biti ni onako kakva ti možda očekuješ, možda bude drugačija, ali činjenica je da neke stvari ovde su očigledno sakrivene i da neke stvari pokušavaju da se zataškaju, da se gurnu pod tepih i to je ono što praktično sve ljude u Srbiji mora da zabrine, gdje ti kao otac pokušavaš da se boriš, znači, za pravdu i za istinu i mi ćemo ti sa naše strane, kažem opet onoliko koliko je u našoj moći, pomoći u toj tvojoj borbi i nadamo se da ćemo, ako ništa drugo, doći do prave istine, da li postoji odgovoran i ko je odgovoran i da jednostavno i ti nađeš neki svoj mir i da tvoja porodica na neki način uspe da dođe do nekog mira, koliko je to moguće, naravno, posle te tragedije. Ali jednostavno, eto, to je, ja bih, da kažem, sada želeo da odjavim, da kažem, ovu emisiju. Mislim da smo dovoljno rekli, mislim da će biti interesantno gledati i probat ćemo, da kažem, na sve moguće načine dopremo do što većeg broja ljudi da mogu da pogledaju i ovo i da čuju i da vidimo da li će to uopšte imati nekog efekta. Dragi prijatelji, toliko za večeras. Ja vas molim da ispratite ovu emisiju i jednostavno, eto, pomognete svi koliko je moguće da se ovakve stvari više u našoj državi ne dešavaju.